Šta je do sada urađeno u oblasti rodne ravnopravnosti i populacione politike u opštinama i gradovima u Srbiji, interesuju se predstavnici fondacije Dajana Paunović. S tim ciljem posetili su i Pirot. Sastanku su prisustvovali i predstavnici gradske uprave, članovi Komisije za rodnu ravnopravnost, članice Saveta za rodnu ravnopravnost i nevladinih organizacija. Organizovali smo niz zaista društvenih dijaloga po celoj Srbiji i tu negde razrađujemo modele da vidimo gde ima prostora za saradnju, gde mogu lokalne samouprave da sarađuju zajedno sa fondacijom. Imamo mnogo lepih primera na terenu, svetle primere koje možemo da preslikamo naravno i u druge gradove. Ima mnogo i problema na terenu koje srećemo, ali poenta je u tome da se konektujemo, da zajednički radimo i da detektujemo probleme na terenu i naravno da težimo ka njihovim rešenjima. Prvi put smo ovde, ali verujem da nismo i poslednji, verujem da je ovo samo jedan početak jedne plodotvorne zaista saradnje. Predsednica Skupštine grada i Saveta za rodnu ravnopravnost Milena Dimitrijević istakla je da je grad posvećen poboljšanju položaja žena na lokalnom nivou i da su do sada učinjeni značajni koraci zakonodavnim izmenama i formiranjem određenih institucionalnih tela. Grad će raditi na jačanju kapaciteta mehanizama za rodnu ravnopravnost, a već znamo, jel tako, da imamo i Komisiju za rodnu ravnopravnost, oformili smo i Savet za rodnu ravnopravnost, imamo i lice koje je zaduženo za rodnu ravnopravnost i svi ovi mehanizmi, naravno, treba da rade svoj posao i mi ćemo biti, jel tako, ti koji ćemo jačati te kapacitete. Naravno, tu je i ženska odbornička mreža. Na sastanku se govorilo i o izdvajanjima grada za mere populacione politike i podršci porodicama sa decom.